Ambulantna jedinica Novobečetskog doma zdravlja koja se nalazi u Kumanu ove godine grejnu sezonu dočekuje uz novu kotlarnicu i unapređeni grejni sistem. Naime, poslednjih godina kotao koji je star više decenija često dolazi u stanje kvara, pa je odlučeno da bude zamenjen novim, efikasnim kotlom, a ovom prilikom postavljeni su i novi ventili na radijatorima. Na ovaj način biće obezbeđeno adekvatno grejanje ambulante uz unapređenje energetske efikasnosti ovog objekta, smatra Snežana Josimović, pomoćnica direktora Doma zdravlja Novi Bečej, zadužena za tehničke poslove. U maju mesecu ove godine izvršena rekonstrukcija gasne kotlarnice u zdravstvenoj ambulanti Kumane. Vrednost investicije je 970.000 dinara. Deo sredstava je obezbedio pokrajinski sekretarijat za energetiku, građevinarstvo i saobraćaj. To je oko 650.000, a ostatak sredstava je obezbedila lokalna samouprava. Stara kotlarnica je bila neuslovna u smislu da nije imala adekvatan prostor gde je smeštena. Kotao je bio starosti preko 30 godina. Često se kvario, dolazili smo u situaciju da po nekoliko dana nemamo grejanje u toku grejne sezone. Sada je zamenjen kotao, postavljen je novi kondenzacioni kotao koji je mnogo efikasniji. Zatim zamenjeni su dotrajali radijatorski ventili. I stavljanje kotao mnogo manje kapaciteta, jer stari bio projektovan na veći kapacitet nego što je potreban. Tako da u predstojećoj grejnoj sezoni očekujemo značajne uštede u potrošnji gasa, a takođe i optimalne temperaturne uslove kako za zaposlene, tako i za pacijente. Htela bih da se zahvalim Pokrajinskom sekretarijatu za energetiku, građevinarstvo i saobraćaj, a takođe i lokalnoj samoupravi što su prepoznali značaj ovog projekta i podržali ovaj projekat. Nastojimo i dalje da ulažemo u infrastrukturu. Imamo još jedan ugovor potpisan sa njima. Vrednost te investicije je 1.900.000 dinara. U pitanju je štedljiva rasvita u zdravstvenoj stanici Novo Miloševo i u toku je realizacija tog ugovora. Podsjetimo, ambulanta u Kumanu je pre nekoliko godina bila predmet rekonstrukcije kada je izgrađena rampa za lakši pristup osobama sa invaliditetom, u zamenu unutrašnje i spoljašnje stolarije i sređivanje sanitarnog čvora, zamenu lavaboa i bojlera, krečenje prostorija i spuštanje plafona čime su rešena oštećenja nastala od vlage, a zamenjena je i električna instalacija uz postavku novih stolica u čekaonicama.